Zašto ste se vi okupili? Došli smo da tražimo svoja prava, pošto su se iselili sada ovi vlasnici štandova koji su ovdje u ovoj prostoriji imali štandove, pustili smo ljude da radi dokle je trajalo, sada oni hoće da napusti se ovaj prostor, mi radnici smo odlučili da ostanemo ovdje i da tražimo svoja prava, pošto mnoge institucije, da ne nabrajam redom sve koje je to institucije, nisu ni jedna izašla nam u susret. E, hoćete nam reći sad koja su to vaša prava, koja su to vaša, šta vi tražite sad? Mi prvo tražimo uvezivanje radnog staža, znači da nam se uveže radni staž. Pogledajte ovu generaciju, mi smo sve nane, majke, bake i šta ja znam. Mi nemamo više da starta, da krećemo iz početka. Znači, jedina nam je solucija da nam se uveže radni staž i da dobijemo jedan vid otpremnine. Jer mi sve ovdje što nas ima, imamo sve preko 30 godina radnog staža. Znači, mi smo već za penziju. E sad mi recite još samo šta ćete vi sad dalje? Čekat ćemo da vidimo ishod. Mi nećemo odavde izaći dok ne dobijemo zeleno svjetlo, bilo kako. Vidjet ćemo, ne znamo šta nas čeka, ali idemo do kraja. Odlučili smo da idemo do kraja. Neće nas više plašiti ni policijom, ni čim. Mi smo otišli i rekli u svim institucijama da idemo sada do kraja. Ako treba, nek nas niz Bosnu bacaju, idemo i niz Bosnu, ali nećemo odustati od svojih potraživanja. Svi se ograđuju i kažu, ovo je pogriješio ovaj, ovo je pogriješio onaj. Hajmo da se dogovorimo, hajmo iz početka krenuti, pa da vidimo gdje je to stalo, gdje je zapelo, ko je napravio prvu grešku. I svi nas vide, u svemu tome nas svi vide, ali svi odbacuju, ovaj je pogrešio ovdje, ovaj je pogrešio ovdje. A mi još samo recite, očekujete li od nekog pomoć, ima li neko nagovijestio, da vam je nagovijestio da će vam nešto da vam pomogu? Niko nam ništa nije obećao da će nam pomoći, ali eto mi se opet nadamo. Nadamo se da ima dobri ljudi koji će nam pomoći. Ako ništa, dolazili su građani pa su nam rekli da će nam oni dati podršku, ovdje će nam donesti sendviče, čajeve, deke, sve što nam bude trebalo, eto građani su nam obećali. Danas nije bilo, najviše je bilo u robnoj kući je najviše bilo danas ne kupaca, nego potrošača koji su htjeli da nama dadnu podršku. Jednostavno podršku i rekli su ako treba okupit će se oko robne kuće i oni će zagraditi robnu kuću da bi nas zaštitili, da nas ne iznesu iz ove robne kuće. Na koji ste još samo vremenski rok spremni da traje i sreće ovom štaju? Nismo uopšte razmišljali o vremenskom roku, idemo do kraja, to nema. Ovo smo pripremili se, znači da idemo do kraja, nema roku. Roka nikakvoga. Evo.